nisam pušio jedno dve godine, sigurno. I dođe snimanje Crvenog meseca. Partner, moj prijatelj, dragi kolega Slaviša Čuro. Ovaj putem ga pozdravljamo. Puno te pozdravljamo, Čuro. Ovaj, i kako se zove, sad on igra Apisa, ja igram njegovog pomoćnika i nama svaka scena počinje ili tako što on mene nešto ovaj, kritikuje, maltretira, napušava, jer sam stalno pravio neke greške, aha, ja sam zapravo njegova desna ruka. Ali nekako se njihov odnos izgrađuje i postaje sve bolji i bolji i prisniji i to kreće toko, ajde, ja zapali jednu cigaru, zapali, to sad pušili smo, ne znam šta smo pušili, ovaj, lomili smo filtere, naravno da se da ne vidi, nego su to bile kao cigarete bez filtera. I ovaj, ja rekao, ajde, šta zapalit ću to, kao jednu, mislim, pućkaću, pa kao, dobro, pućkaš, vidi se u kadru, uvuci, di, mislim, šta. Da, kao, da, da. Da će budem samo na setu, znaš, i onda kao, ajde vratimo još jednom, ajde sad sljedeća scena, slično, počinje scena, ista priča, druga ili slična, ono isto sa cigarama, i brate, popušiš 20 cigara na snimanju i kao ne pušiš. Kako ne pušiš, brate,